Dobrodošli u Item Shop, dobrodošli stvarno i provedite se kao nikada do sad se provedite i pogledajte na Instagramu jedan post koji sam ostavio za Fortnite giveaway supporta kreator ko koristi kod ono možda se prijavi za mini giveaway i eto pogledajte ovaj shop sad što ćete da vidite, uživajte se u shopu i u videu. I u viršle koje ćeš da kuvaš sad. Dobrodošli, dobrodošli u našu prodavnicu, izvolite, pogledajte šta imamo u ponudi, ima ovde svašta nešto danas kao što vidite u item shopu. Imamo Instinct skin, imamo njegov Beyblade što je dobar, imamo ovu sekiru, imamo ovo, znači sve. Imamo Seiso emote koji copyright i ne možemo puštati ovdje jer naš šef baš mu se ne sviđa muzika, ali tu je i ova mala, vidite, lepa kao i uvijek. Ima više stylova kao što vidite, ono, dobra je, nije loša. Šta još imamo? Imamo glider, imamo muški skin od onog ženskog skina što bih ja volao da kažem. Onda imamo ovaj pikiks koji se čuje kao voda, imamo kobru, znači kobra, crvenu i zlatnu kobru imamo i njenu torbu fazon. Imamo, ovo uzmeš i sečeš travu, sečeš travu, znači to je za to, znači ovo je posebna farba koja je otporna na vodu, znači nikad ne rđa, ono jednom ofarbate i više nikad ne morate. Imamo, znači ovog lika koji tera avio neki, vozi, leti. Whiteout skin. Imamo whiteout skin. Whiteout skin sa više stylova. Također izgledna kao, lepa kao i uvek. Imamo svoj kurt. Pickaxe. Vidi, još izađu zvezdice, brate, kad udariš, ja. Dobar pickaxe. Picking, evo ovo je emote ono kad se probudite, da sednete, imamo, vas naučimo kako da igrate ovako, imamo finger guns, imamo, jebem ti grlo, imamo ovog, šta je ovaj, iz filma, jeste, imamo ovog i imamo nju, imamo njihovu neku kutiju da prodamo, znači, ono, sve legit, svi papiri tu. Imamo svemirski brod sa raketama. Wow, kao Transformers, braću. I tako je nastao Transformers. Da, reši. Imamo posebno samo ovako skin, posebno nju, posebno emote. Imamo flasha, brata, koji je toliko brz da ne znam kako mi možemo sad da ga vidimo. On je brz, ono, ne vidi se. Ono nevidljivo, ali dobro. Možda je malo stao. Quick bite, ono nešto jede. Hvala gifted, ono gifto. Pickaxe mi se sviđa. Dobro se čuje neke struje munje. Ono, back bling, dobar. Bruka, što bi rekao brat ovaj. Kaže, bruka, bruka. I nisam rekao. To je to. Uživajte, braći, u ostatku dana. Vidimo se kasnije uveče. Ljubi dolar, ćao. Pokušat ću svaki dan ovako item shop, tako da možete da bacite pogled ako vas mrzite, palite Fortnite, trošite struju.